Razripal se moj vinjeknja od sabale. A na dvor, a u sobu, a u zevnik. Sade potrčkuje i podripkuje, mesto ga ne drži. Malko naznavujem što se razvrckal, načula sam jučer kao ratiše pred i kuću sa skomšiju Stojču. Ma jo, kakav izlet nesvaće dan dan na zaljubeni. To mu je, što bi rekla decata, provalena fora. Ne je toliko glupav na isto juže da se spušta ko jemu se jednu šopćinulo. Reko ti, namirisala sam kvojima, ali obrtam se nastran kako da ne kopčam. Čekam da si sam reče. Ono bi kalja, žulje ga nekvo, a nagađa se da ga ja potpitam. Obrade, ama što si se ti razripalo do sutra kako je lentrećak? Ako te smukne u grbinu, nemoj mi se na men žališ, pobolje ti je da se prikrotiš. On jedva dočeka. Ma tel sam da ti kazujem, nešto ima. Dogovorimo se jučer sa Stojču da pravimo bizmis. Ko jeda prajite, nadušila sam dja, ali neću da se ofiram. Ne mož više da ide ovak, imaš za gornjo, nemaš za doljnjo. Rešili smo da se opravljamo na rabotu, če počinjamo sa zbizmis. Aj ne trobaj, ne tropaj, saban ste za bizmis. U drvo otidete, jel će izvrnete drvarku, jel će promašite putat, jel će strošite nekvo. I kad sve prodadete drvata, ono del čarva i du, rodila se šteta. Ič ne beri brigu, ženice moja ubava i pisana, ovoj sg je sigurna investicija. A ja ga vidim da je nešta zguzan čim se omilkuje. Ne ovivaj, kazuj direktno. Te li znaješ na perku Stojčinu što je Zorka drugarica? Znaješ da ništo ne je bilo bre za mene i za Zorku, mani se odi ženu, nego tu vas mu selo mora da sarađujemo. Taja Zorka ima rodninu nekoju Lozu što raboti u onuj firmu te kupuješ od njih gače i majce i tam je nekva direktorka. Pitala ona Zorku ima li koji oče da prodava njenu robu, onuja sa sfeleri. Ama se ne poznava da ima feler, nova novcijata. Ona bi vešat preko Zorku davala skoro za džabe. Perka bi od nju otkupovala za naše pare, a te Stojče i ja da se uortačimo, posle to će preprodavamo i će zarađujemo. Slušam ga i zverim se kvo baljezga. Nagodil da se ortači sa raspuštenicu. Prećinu ga. Rešil si da prodavaš gače na žene. Zorka čiđi nabavlja, a ti čiđi prodavaš. Ona li dađi i probuje, pošto su sa sfeler dađi mora isproba. Malko ti je što si slavil dan na zaljubeni. Sa za novu godinu rešil si da ulezneš i u ženske gače. Knjiga Grešna žena je roman na pirotskom govoru, a pirotski govor, rekla bih, rodna reč. Kad napišem rodna reč u mojoj knjizi o Ćirilu i Metodiju, sam to uvela, pišem velikim slovom. Rodna reč, maternji jezik, maternji govor, sve ono što sa majčinim mlekom unesemo u sebe, to je najtrajnije i to je nešto gde se najbolje osjećamo. U dijalekat i ovaj kraj, ceo pirotski koji govori ovim dijalektom i ovim pirotskim govorom, jednim od najlepših i najstarijih srpskih govora, vrlo često i rado citiram Pavla Ivića. Taj govor je nešto što daje osobenost čitavom kraju i odlika mentaliteta i odraz mentaliteta, ali deluje i povratno, oblikuje nas. I bez toga ne bismo bili ono što jesmo. U mom radu imam, ovo je treća knjiga na dijalektu, prve dve su bile Stari niški govor, to su romani posvećeni Zoni Zamfirovoj, jedan je nastavak Sremčeve knjige Zona Zamfirova, on je i ekranizovan, a druga je Ispovest Zone Zamfirove knjiga, roman po priči o Zoni Zamfirovoj, o životu prave žene koja je bila Zona Zamfirova, Jevrosima Kijametović, i koja je iz Prištine. Znači, to su dve knjige na dijalektu, a Grešna žena je sama tražila reč, kao što mi se i dešava da me tema pronađe.
i kad je jednom uzela reč, ona se razvrotila i neće da prestane. Nestanjuje. A i sad, kako je objavljena kao knjiga, razletela se je po cel svet. Tako da je ova knjiga i u Nemačkoj, i u Francuskoj, i u Čikagu, i ja ne znam gde više, nismo, dok smo god imali knjiga da pošaljemo. Knjiga je tražena iz svih krajeva sveta, što znači da je pirotski govor dometan, ima ga na dalekim mestima, na različitim destinacijama i oni koji su otišli odavde rado mu se vraćaju. Ko odraste na pirotskom govoru i svi mi koji smo u detinjstvu tako govorili, kaže, u trenucima najvećih radosti ili bilo kakvih tih egzaltacija, jakih uzbuđenja, da spontano se uđe to izađe iz nas spontano, vratimo se tom govoru, negde se ostane negde u nekim našim dubinama. Mislim da će na vašim slušaocima, gledaocima biti jasno o čemu govorim, da smo svi to osetili, gde god se nađemo, u nekom trenutku progovorimo pirotski. Naš govor, kao što rekoh, on i odražava nas, ali nas i vraća sebi samima. Knjiga Grešna žena, sem toga što je nastala iz moje unutrašnje potrebe, ima i potrebu, nastala je iz moje potrebe za očuvanjem pirotskog govora i tonog koji je već pomalo u nekoj senci. Govor je živ, svaki, podložan promenama, uplivima novih reči, kovanica, tuđica, neke se reči gube i to je jedan prirodan proces. Ali osnova pirotskog govora bi trebalo da traje, on treba da nastavi da postoji. Kažem mladima, govorite pirotski, vi svi koji ste iz Pirota i koji ga znate, to nije seljački govor, to je dijalekat, to je jedno veliko bogatstvo. Vi ste zapravo dvojezični i kad se nađete negde u sredini gde se pirotski ne govori, ili sretnete mene, ima se i zoratimo i niko ni nema razbere. To je još jedna prednost. Govorimo srpski, ne govorimo strani jezik, ali nas ne razumeju. Postoje svedočanstva da je Vuk Karadžić za drugo izdanje rečnika imao namere za sledeće, za novo izdanje rečnika koje je bilo u pripremi, imao namere da uvede veliki broj, oko 50.000 novih reči iz upravo ovih dijalekata, jer je to jedno ogromno jezičko blago, ali nije postigao. Mnogo hteo, mnogo započeo. Tako da je dijalekat ostao na margini, što je nepravedno, a nametanje književnog govora kao pravilnog i ispravnog, po mom mišljenju, a i ljudi koji se bave pitanjem jezika, govora, dijalekata, to je nanelo veliku štetu našim govorima, jer se mladi stide da govore nepravilno, a to nije nepravilno. Pirotski govor, radeći na ovoj knjizi, malo čas sam sa urednikom knjige Miloradom Kostićem razgovarala, koliko smo naišli na vrlo čvrste zakonitosti u pirotskom govoru. Nije to neki govor koji može da govori ko kako hoće. I ne treba biti naučnik u književnosti, dovoljno je da dođe neko sa strane pa hoće da govori pirotski. Dok proba, ima da mu kažu kvo lupaš. Jer to nije proizvoljan govor. On ima svoja pravila i svoje zakonitosti i padeže kakvi su da jesu, oni su u tom govoru pravilni. A to što je različito od književnog, to je njegovo bogatstvo i šteta je da i ljudi koji pišu samim književnim govorom, a ne na dijalektu, nekad ne zahvate iz tog jednog velikog jezičkog blaga.
Pa grešna žena je prilično ovako aktivna. O ovoj knjizi je napisano već nekoliko prikaza, većina ih je objavljena, neki čekaju da se objave, a ona je izazvala veliko interesovanje ne samo kod čitalaca, nego i u književnim krugovima kao roman na pirotskom govoru, u celosti napisan pirotskim govorom. A čitaoci još uvek traže knjigu, ja se nadam i nekom novom izdanju. E sad, postoje interesovanja i to bi bilo jako dobro ne samo za knjigu, nego i za samo očuvanje dijalekta, da ona zaživi i na neki drugi način, sem u obliku knjige. Pa kad o tome budem nešto više znala, obavestit ću vas. Grešna žena je uglavnom većim delom roman u prvom licu. Ona orati, ona govori sve vreme, na različite teme, govori o svom životu, govori o minulom i sadašnjem, malo zaviri i u buduće. Donekle postoji i ona govori i o aktuelnim temama, pa je malo postoji neki kritički osvrt na neka zbivanja i neke pojave koje zdravorazumskoj ženi sa sela baš ne izgledaju, ne je to baš kako treba da bude. I ona kaže, zašto je ona grešna žena? Ona kaže, gledam se moji ti greovi. Ona polazi od toga da smo svi mi grešni. Sad sam pojam greha je slojevit u ovom romanu, ali evo jedan od tih značinskih segmenata je taj da ona kaže, i ja sam grešna kako svi. I gledam se moji ti greovi, u ništa se ne čumešam. Ali, evo da vi rečem i ovoj. I onda govori o različitim temama. Kroz sve to se odvija njen život. Ona ima porodični život, ima svoja unutrašnja previranja, mnogo toga. A drugi tok u knjizi je magijski malo. Možda i malo više, možda i malo fantastike tu ima. I ta dva toka se kroz čitavu knjigu dodiruju, upotpunjavaju. Tu je, ali drži se, ali je tajna prisutna sve vreme. Jedna tajna koja, kada se razotkrije, tek se onda ta dva toka na kraju knjige spajaju u jedan. Tako da, roman Grešna žena govori o Pirotu kakav je sada, o godinama koja su eto, malo i za nas, i netom i za nas, ali grešna žena daje i malo svoje viđenje onog što bi trebalo da dođe, kako bi to trebalo da bude, a ona ima vrlo i neke konkretne savete i kaže, ako hoćete ja da vi kažem, i ako treba ja da vi učim, ja će vi rečem. I knjiga obiluje jednim humorom koji ja kao autor ne bih da kvalifikujem, ali mislim da je to autentičan, zdrav humor ovog podneblja, jer ovde ljudi, moji dragi Piroćanci i Piroćanke, se rado smeju, puno se šale, ne samo na tuđi, nego i na svoj račun. I tako da je knjiga, u knjizi je zastup... A sad, zašto je knjiga puna humora? Ne samo iz situacija životnih, humor izvire iz jezičkih situacija u ovim našim južnim dijalektima. Same jezičke konstrukcije naprave situaciju koja od osmeha do baš nekog izrazito razdraganog smeha može da dovede i lepog raspoloženja. Tradicija, govor, očuvanje kulture, istorije, sve ono što nas čini onim što jesmo, zašto je važno. Sve je to korenje koje nas drži, koje, kao kad imamo stablo koje je jako ukorenjeno, pa kako god vetrovi duvali, ne mogu mu ništa. Ako se čovjek ukoreni u svoju porodicu, u jezik, svoj govor, kulturu,
On je jak, on je snažan kao narod koji je ukorenjen u svoju kulturu, poštuje svoju istoriju, ceni svoj jezik, neguje i svoje dijalekte, naravno. Sve je to jedna garancija sigurnijeg koraka u budućnost. Jer ako zaboravimo ko smo i šta smo, ako se odreknemo kulturnog nasleđa, govora, tradicija je jako na udaru. Savremeno doba je nešto što pegla govor, pegla tradiciju, zato je potrebno da radimo na tome da to očuvamo. Jer ako sve to zaboravimo, ako smo plitkog, površnog ili nikakvog korenja, svašta može da nas oduva i svako i može sa nas da se titra i šolje kako si oče.